Dobro jutro, dragi moji ljudi. A, šta mi je ovo? Da li vam je nedostajala ova čupava osoba koja se tek sada probudila? Dobrodošli nazad. Nismo se videli više od 2 meseca. Vraćam se snimanju i bilo je, ili dozvam da snimam ovako od početka, od jutra i još zapušena, kao što mi čujete glas, sinusi opet u akciji. Ili da sačekam kao da se sredim, da sve bude pod korac, pa tek onda da snimam. Međutim, kao što znate da ja volim realan kontent i volim to da gledam i onda želim to i da snimam. Nije me bilo, pričat ćemo o tome, sešću u nastavku verovatno videa, pa ćemo malo više o tome popričati. Rešim da se vratim na YouTube, da snimam, da sve bude u fullu. Šta mi je ovo? Kad ono, znači, ljudi, kao da gutam žilete, ne daj Bože. Toliko jako upalu grla imam. Pod antibioticima sam. Evo sad merim temperaturu, noćas me tako drmala groznica. Dobro jutro, dobar dan. Koliko se raspadamo danas od 1 do 10? Rešila sam da vam se javim zato što mi je malo lakše. Nisam imala juče temperaturu, nemam danas temperaturu, ali ubi me kašalj i curi mi nos i sve to. Tako da ne mogu ništa da radim specijalno, osim da ležim, sedim, gledam nešto na laptopu i pomalo da sredim stan, jer sam se juče jedva naterala da odem do prodavnice. I baš sam razmišljala, kad živiš sam, imaš stvarno dosta prednosti, imaš slobodu da odeš i da se vratiš kad god želiš. Da radiš, da organizuješ svoj dan kako ti želiš, nemaš kome tu da smetaš, da se nešto ustručavaš i tako dalje. Ali s druge strane, ako si se razboleo i ako ti je potrebno da neko ode do prodavnice da ti kupi nešto, da ti malo sredi stan, opere sudove, usisa i tako to, e tu nastaje mali problem, jer sam ja juče jedva uzela malo, usisala, uključila ovu mašinu za veš. Imaš lika? Šta radi moja braca? Dobro jutro, dragi moji ljudi. Javljam vam se, posle ne znam koliko tačno, sada je negde oko 8:30 ujutru, ja sam se samo umila i pijem, da vidite koliko je crveno, cvekolu i limun. Bolje se osjećam i želala sam da vas provedem kroz današnji dan. Nadam se da ću u tome i uspeti. Prvo što treba da odradim jeste da idem po uput da vadim krv, da proverimo, da idem na kontrolu da li je sve ok, šta se dešava, da li je terapija odradila svoje. Ispostavilo se da je u pitanju neka alergija, valjda, i dalje mi ništa nije jasno. Ipak, pre nego što krenemo sa jutarnjim nekim mojim ritualima, da skuvamo kaficu. Odavno nisam snimala i baš mi je nekako čudno. Imam toliko toga da vam ispričam. Prva stvar koja je onako drugačija, koja je velika promjena, jeste da se selim i da tražim stan u Kragujevcu, jel te? I žao mi je što idem iz ovog stana i drago mi je što idem, zato što želim neku promjenu, neki drugačiji prostor i ispratit ćete sve to na kameri, zato što ću da vam pokažem kada budem se uselila i kada sve to bude sređeno. Do tada mi držite palčeve da nađem neki stan sa terasom. To bi bilo lepo. Jer bih voljela da, onako, sad je proleće, da stavim neko cvijeće, da ispijem kafu na terasi. To je meni predivno. I to je jedna od većih promjena. Također, šta sam još htjela da vam ispričam za početak,
Pa, svašta to nešto ima. Želim da pričam sa vama o tome zašto sam odlagala obaveze, šta je prokrastinacija, zašto odlažemo važne obaveze, a bavimo se onim koje nisu toliko važne. Želim da pričam sa vama o tim nekim psihološkim delovima studiranja i uopšte, ne samo što se tiče studiranja, nego u životu generalno. Šta se sve dešava kada smo emotivno nestabilni ili stabilni, kako da budemo emotivno stabilni, koje su te neke moje tehnike i teško mi je da se privikrem da pričam na kameri. Uželela sam se i uzbuđena sam i imam trem, ali proći će. Odu da zakupam kafu. A vidite sam. Sada sam saznala da u 15 do 11 treba da budem kod doktora, što znači da ja imam još sigurno sat i po da radim šta ja hoću. Tako da prvo što ću da uzmem jeste da odradim vežbe disanja. To sam počela da radim od juče, zato što sam eto, poželjala da znam da je disanje važno i želim zaista, ako već znam da je disanje važno, da i primenjujem neke vežbe koje će da mi pomognu da naučim sebe da smirujem. Onda ćemo da pijemo kafu, da se šminkamo, verovatno da čitam knjigu i da pišem dnevnik misli i dnevnik zahvalnosti. To je nešto što sam pre i pisala, ali sam u obavezama vamo tamo i zaboravim to da radim. Tako da ćemo da nastavimo to da radimo, a vi ćete ispratiti koliko ću biti dosledna u tome kada vam se javim za ne znam koliko dana. I naravno da nisam krenula na vreme, tako da ću sad, kao i uvek, da se preznojim i posle da dahću. Ali dobro. Uopšte ne umem da procenim kako treba da se obučem i zato se sada kuvam. Od ranog jutra neke zavrzlame. Kao što sam jučer rekla, jutro sam išla u bolnicu da vadim krv u laboratoriju i stavim ja u redu, čekam sve uredno, predala knjižicu. Kaže, nije ti overena knjižica. Idi, to završi pa doći. Kao da je to tek tako. Mislim, ja treba da uzmem potvrdu da sam redovan student, pa da dođem, pa vamo, pa tamo. I ništa. Džabe sam išla u bolnicu, tako da sam došla do grada i uradila privatno. I evo, sad trenutno sanjam kafu, hranu i krevet, zato što nisam navikla da ostajem rano. Imam čačak, kad ne budem tipa 2 meseca, kad su ove zgrade nikle? Meni nije jasno. Samo se gradi, gledajte. Krivo, da. Stigla sam kući, uzela sam, pada mi se sad neki sandvič da jedem, ali pre nego što krenem da jedem ću da iscedim limun, zato što mi treba nešto da me vrati u život, jer nisam ništa jela. Aaaa, boli, dobro je da nemam dlake. Evo vam je cvekla. Mislim, ja sam kontradiktorna, ali to vam je balans. Uzela sam čokoladicu ovu neku. Otkrila sam ove neke čokoladice koje su... ova je kao Mars, ali vidite, ima 3 unutra. Ne znam koliko možete provali. Ima 3 unutra. I fazan ovo košta da li 30 ili 40 dinara. Kad su mi rekla da treba overim knjižicu, osjetila sam se pesme za Euroviziju. Umetnica mora biti zdrava. Ovako sam se osjećala, ono kao, nemam knjižicu. Super.
Da li treba da vam kažem koliko ima sati? Legla sam oko 11 i nešto. Sada je 2. I još bi mogla da spavam. Ali dobro. Idemo da kuvamo kafu. Da jedemo onu čokoladicu što sam vam pokazala. I stigao mi je rezultat. Sve je dobro, mi je došlo. Danas je petak, ja sam se upravo spremila i idem da se šišam. E pa, šišanje je gotovo. Ne znam da li možete da vidite, malo sam stepenovala kosu. E, a sada idemo prvo do banke. A onda, pošto mi je rekla frizerka da uzmem vikler da kupim, da bih uvijala sama, mogli bismo do Kineza da odemo, da to uzmemo. Sviđa mi se. Uzela sam u pekari da jedem i sad ću da sednem ovde na klupicu da pojedem. Jo, preslatko. Odavno nisam bila u ovom parkiću od igrališta, zapravo nije park. Evo me, stigla sam kod Kineza i uzela sam ove viklere, ali dva pakovanja zato što imam mnogo kose. I sad gledam šta još da uzmem, trebam neke šnalice. Ovde su šnalice. Slatke su ove male. Evo me, konačno sam stigla u stan, sad je već 3 sata. Trebalo mi je malo da dođem sebi jer toliko duva na polju. Da, i dalje mi je u glavi vetar. Hoću da vam pokažem šta sam kupila. Bila sam i do DM-a, i do prodavnice, i ajde da vam pokažem to. Meni je zanimljivo, ja volim to da gledam. Pila mi se čokoladno mlijeko, jedno sam uzela jedno čokoladno. Ono, osnovne neke stvari u prodavnici. Osnovne stvari. Ok, ako je meni ovo osnovno. Kafica, hleb, to je od osnovnih stvari. Da, ovo nije osnovno. Uglavnom, kada čekam na kasi, ne podlegnem tim marketinškim trikovima da dok čekaš kupiš nešto. Međutim, sada mi se tako nekako, kad sam ovo vidjela, odmah sam morala da kupim. I moje omiljene žvake. Ove obožavam. A sada da pređemo na ovaj zanimljivi deo, a to je DM i što sam kupila kod Kineza. Pošto ja večito lako, vrlo brzo razjebem slušalice, uglavnom kupujem neke koje su jeftine i onda ne brinem da li ću da ih zeznem, da li ću da ih izgubim i tako na svakih par meseci kupujem nove slušalice. Uzela sam 2 pakovanja ovih viklera, vidjeli ste malo pre. Vidjet ćemo kako će to da izgleda na mojoj kosi. Kao što vidite, vetar je učinio svoje, sada je malo sam čupava. To sam uzela. Uzela sam ovih dosta gumičica. Ova mi se svidjela, ne znam kako se vidi, baš nekako slatka. Tih različitih, jer mi uvek fali i uvek ih gubim. E sad, u DM-u sam uzela maskicu koju obožavam i koja mi onako baš lepo hidrira lice. I nije meni toliko, kad stavljam ovu maskicu, da će ona nešto meni da uradi petra na koži, nego taj sam čin negovanja sebe i daje mi osjećaj, kako da kažem, osjećaj da se odmaram i zato eto, ponekad to kupim. Uzela sam ovu penu za čišćenje lica. Znam da je dobra jer sam je već probala.
ovo je 150 dinara, ovo je 300 dinara. Onda, imajući u vidu da sam primetila da mi se peruta lice. Ne peruta, nego vidim da mu je potreban peeling. Uzela sam ovaj Balain peeling koji kaže da je sa kajsijom i za sve tipove kože. Nisam ga, mislim, do sad koristila. Možda jednom, ali ne sjećam se. I njegova cena je bila negdje isto tako oko 150 dinara. I uzela sam sve od Balain, da. I uzela sam ove ampulice isto za hidrataciju. I one su bile tako negdje oko... ne, nije to taj račun. Evo ka. I ampule su 140 dinara. Sad se već osjećam kao lepa Šojić. Znači, ja se ne sjećam kako sam stavljala ove viklere na kosu i da li ovako treba i šta će ovo da bude, vidjet ćemo kasnije. Šta vi mislite? Evo me, krenula sam kod Nastasije i danas mi se nešto baš šeta. Iako sam se našetala, jedva čekam da izađem napolje. Je li moguće? Kaže, za koliko si je spremila? Za pola sata sam... Dobro jutro, dragi moji ljudi. Sinoć, neplanirano. U 11 sati odlučimo da odemo u izlazak. I nismo se pokajale jer je bilo lepo. Tako da ja sam se probudila, sad je negdje oko 12 sati i... Sada ćemo iskoristiti ovu maskicu, zato što definitivno mi je potrebna, sva sam natečena. A večeras je dragi bravo žurka i toliko se radujem, da ne mogu da vam objasnim. Naša pesma vrti se, mati ćeš bez problema, moja letna šema. Evo me, spremna sam da krenem kod Nastasije. Ponela sam ovdje šta mi treba od šminke. I to je to. Nadam se da se neću skuvati dok stignem. Sredila sam stan koliko sam mogla. Tako da... Evo nas na pola šminkice. Što se sijem? A da, ovo je korektor. Imaš korektor, seti se. Uradila sam oči. Dobro, i mislim si da nije situacija za snimanje. Što? Pa dobro, u procesu smo. Nisam vam se javljala dva dana. Imali smo urgentne situacije
u smislu da je Anastasija dobila jako, jako visoku temperaturu, znači preko 39. Ajde što nismo spavali jednu noć zbog dragi bravo žurke, onda sljedeću noć ona imala temperaturu, opet nismo spavali. I evo, sad pokušavam da se vratim sebi. Došla sam malo do Šumarica. Da upijem ovog svežeg vazduha i sunca, pa da učim, jer stvarno je krajnje vreme. Ne znam da li se to vama dešava, ali ja kad previše spavam ili kad premalo spavam, onda mi se pojavi anksioznost. Tako da šetnja u prirodi je nešto što mi pomaže da se vratim u sadašnji trenutak i da se anksioznost nestane ili da se drastično smanji. Tako da, eto, malog trika i prosto da se zadišete, onako da nemate vremena da razmišljate o anksioznosti i bude vam lakše. Gde si? Gde si? Nemam vazu, ali jedna tegla je poslužila. Treba da kupim definitivno vazu jer planiram da kupujem cveće. Pogledajte vi koliko je ovo predivno. Išli smo u Šumarice da se šetamo. Ova gospođica ovde me je prošetala toliko da umirem, zato i ne ličem ni na šta. Ali bar mi je napravila dobre fotografije. Vidite koliko je pravo lepo ovo drvo. Evo nas kod muzeja. Ovde iza nas su ćurke, pevac i guske. I još jedna ćurka i guska i pevac. A inače ovde u Šumaricama ima jedna preslatka kućica. Kao što vidite. I sad je sve procvetalo. Ćuti. Ćuti. I baš je lijepo. I jedno smo kući. Ajde, pokaži. Dobro. A nogu da izbaciš ništa. Crna ne može, nema snage. Sama kako sam boju uskladila, vidite. Wow! Very, very nice. Neplanirano, apsolutno, idemo u Lidl. Kaže, joj. Idem na radionicu, kasnim i ostala sam da se polijem sa vodom. I zato nemojte da mislite da propuštate neke prilike da ukoliko se slabija nego običan, klasičan nes, ali bosioka, bože, skoda svetim vodicu. Stavim špagete jer makarone trenutno nemam. Ok. Ljudi, ljudi, kako ću da jedem. Ako gledate ovog kolegenica što svira klavir, došli smo do čitaonice, biblioteke. Ovo ovdje je hol, ako nekoga zanima. A ovo ovdje je sreća, kad izađeš. Kako da snimim, a da se ne vidi šti? Evo ovako se ne vidi šti. Prelepo.